Iako se kao i većina mališana u to vreme bavio sportom, staropazovčanin Petar Neranđić redovno je odlazio sa starijom sestrom i na probe folklora u kulturno-umetničko društvo Branko Radičević, koje u Staroj Pazovi funkcioniše nešto duže od 4 decenije. Tada nije ni slutio da će kao dete Radičevića, kako i sam za sebe voli da kaže, baš tu provesti 4 pune decenije. Bogu hvala što sam ovde. I s pravom mogu da kažem da je ovo moja druga ili čak možda i prva kuća u nekom periodu, ali nijednog trenutka se niti kajem i kada bih ponovo morao da se vratim u te godine, 12-13 godina, verovatno bih izabrao isti put. Jer ono što sam dobio, doživeo za sve ove godine, nema apsolutno cene. Zahvalan Svetlani Rudić, koja je u to vreme okupila njegovu generaciju, jednu od boljih, kaže da se nijednog trenutka nije pokajao, držeći se za pojas u opancima i nošnji, baš u Radičeviću iz ljubavi prema tradiciji, pesmi i običajima, rodila se i ljubav prema njegovoj sadašnjoj supruzi Snežani, sa kojom je svu svoju ljubav prema folkloru preneo kako na svoju decu, tako i na unučiće. Imam predivnu porodicu i evo, u svakom slučaju ona je i doprinala da budem ovde gde jesam i beskrajna zahvalnost pre svega moje supruzi Snežani koja je takođe bila igrač ovog ansambla. Radičević važi za jednu porodičnu priču. Nisam samo ja taj koji je stekao porodicu u ovom društvu. Ima nas mnogo koji smo stekli bračne drugove ili drugarice. Ima tu dosta kumovskih veza. Doživjeli smo da nam deca zaigraju u istom kolu. Eto, Bogu hvala, ja sam dočekao da mi unučići su u ovom društvu. Dobro igraju, dobro pevaju. Obe ćerke su mi ovde. Sestra mi je, već sam rekao na početku, jedan od osnivača, tamo 71. druge godine, kada je profesorica Svetlana okupila tu grupu dece, u to vreme dece u Pinki školi. Njen sin, moj sestrić, je svirač u Narodnom orkestru, tako da moja generalno porodica je u dobroj meri porodica Radičević. Ono što ja stalno provlačim kroz svako moje obraćanje, da je ovo naša druga kuća i verovatno ta ljubav koju svi imamo prema pesmi, igri, običaju, muzici nas i dovela da jedni druge tolerišemo. I kada smo u krizi, kada ima problema i pomažemo jednom drugome da ostanemo u ovome što volimo. Zbog povreda koje je imao u jednom trenutku, Petar je morao da prestane da igra u Radičeviću. Međutim, tokom svog igračkog staža, sebi je postavio jasan cilj. Moj igrački staž je i prekinut onog trenutka kada smo u istom kolu zaigrali supruga naše dve kćeri i zet. U istom kolu kada smo zaigrali, već je i vreme odradilo svoje, godine su... Odnosno, noge su već polako počele da popuštaju kolena i tako dalje. Malo sam se i ugojio i sve to išlo svojim tokom. Tako da na tom koncertu sam ja verovatno bio najsrećniji čovjek na svetu i svima onima koji se bave ovim čime sam se ja bavio ove prethodne 4 decenije. Želim od sveg srca da dožive jednu takvu lepu priču, jer mislim da je to nešto što ne može se objasniti, to treba doživeti, to treba osetiti. Puno je truda u sve to uloženo i kažem, to je bila neka moja kruna igračka. Sebe opisuje kao upornog, svojeglavog i prepunog ljubavi za decu, svoje saradnike, ali i samo društvo. S ponosom ističe da je Sremac u duši, a evo i zašto. S ponosom to kažem i mogu da
istaknem jednu činjenicu da kada sam prestao igrački da učestvujem u radu izvođačkog ansambla, bio sam funkcioner društva, bio sam sekretar društva i sve svoje snage sam usmerio ka tome da po prvi put Radičević postavi igre iz Srema i to smo uspeli. Dejana Kostić, inače žena koja je istraživala ovo naše podneblje iz Srema i koja je izdala knjigu, a pri tome bila i moj dugogodišnji partner igrački. Uspeli smo zajednički snagama da postavimo koreografiju na repertoar našeg društva. Čak smo i koncert zvali po toj koreografiji, Ide Božić, Ide Blagi dan. I to je jedna zasigurno najbolja koreografija u istoriji Radičevića. Ona nam je donela fantastične rezultate i na svim festivalima na kojima smo učestvovali. Te godine smo osvojili zlatnu plaketu na Festivalu muzičkih društava Vojvodine, koji se tradicionalno održava u Rumi, i ja stvarno s ponosom kažem da sam Sremac i volim što sam takav, i čak i u radu u ovom društvu sam i pokazivao karakter Sremca, i bio sam ja i brz i oštar na jeziku i sve ono što krasi nas Sremce, ali u svakom slučaju nikada ništa lično prema bilo kome, ali u odbrani i ovoga društva i onoga što radimo i načina koji radimo, da, tu sam bio Sremac i s ponosom to mogu da kažem da je uspevalo da sačuvamo sve ove godine ovo društvo koje mi sad trenutno i razgovaramo. Da se ovaj Sremac u duši vezao za jedno od najstarijih kulturno-umetničkih društava u Staropazovačkoj opštini, potvrđuju 4 pune decenije koje je proveo u Radičeviću, a kako kaže, ovaj ne tako mali jubilej mu imponuje, ali ga i obavezuje. Ne bih mogao da zamislim svoj život bez ove kuće, bez dolaska bar 2 puta nedeljno, jer to je ostalo na navika igračkih dana, da, kako se zove, utorak i četvrtak bude rezervisan za redovne probe. Sada je to znatno više, jer imam i drugih obaveza u ovom društvu. I, kažem, ne bih apsolutno ništa menjao. Možda bih u nekim situacijama malo drugačije reagovao, ali splet okolnosti su bile takve, vremena su bila drugačija, manje je bilo ovog tehnološkog napretka, kad kažem, mislim na sve ove aparate koji nas okružuju, sve ove mreže koji nas truju. Tako da, ovo je jedna lepa priča. Ne želim još uvijek da izlačim bilans, jer suviše je malo, samo 40 godina. U radu kulturno-umetničkog društva Branko Radičević tokom 44 godine postojanja bilo je i teških trenutaka. Bilo je situacija kada smo imali nekih trzavica u ovoj našoj 44-godišnjoj istoriji. Bilo mi je teško kada smo ostajali bez prostora, kada smo se selili iz jednog prostora, pa sve manji, pa manji, pa manji. I to je, eto, došli smo u situaciju da tamo 92. godine faktički budemo i skoro na ulici, pa smo se onda samoorganizovali i ušli smo u ovaj prostor u kojem mi sada trenutno razgovaramo, uz dobru volju ljudi, pre svega, mislim, na roditelje članova. Uspeli smo da okupimo jednu fantastičnu ekipu koja nam je pomogla da iznesemo kapitalnu priču. Mi smo ovu zgradu adaptirali, dogradili, prilagodili svemu onome što nama je bilo potrebno da radimo, i uspeli smo u tome, i evo, Bogu hvala, od 92. godine mi trajemo ovde i dalje. Problemi u društvu neretko su se odražavali na porodicu, jer je, kako i sam kaže, nailazio na njihovu svesrdnu podršku. Beskreno sam im zahvalan na strpljenju,
Ja spadam u jako teške ljude kada je ova priča u pitanju. Dajem se 100% i onda očekujem da svi oni koji su uz mene budu bar donekle u odnosu i prema priči i prema meni takvi kao što sam ja. Znaju moje i kćeri i supruga kada imam problema ovde u društvu bilo koje vrste, da li nešto, pogotovo kada imamo organizaciju nekih po meni značajnih manifestacija, mislim i na vidovdanske susrete koji nam je najznačajnija manifestacija, traje već puni 14 godina. Tu je dosta tenzije, treba to sve pripremiti, nije mala stvar ugostiti 700-800 učesnika i onda u toj pripremi obično dođe i ta tenzija do izražaja, ali znaju, moji su već navikli, oni po ulasku u dvorište ili u kuću, prvo imamo taj vizuelni kontakt, onda supruga tu par excellence spremna da me pročita bez ikakvih problema, onda se oni malo sklone, evakuišu, dok ja sam ne počnem da pričam šta me tišti ili mene tišti, gde imam problem, kako da mi se pomogne, ali sve to ide dobro. A šta se dešava kada se ovom skromnom Sremcu isprazne baterije? Komu daje energiju da sada, kao iskusno dete Radičevića, nastavi dalje? Neki novi klinici koji stižu, oni su čisti, oni pune baterije, oni znaju da prenesu i zahvalnost, znaju, i ti njihovi nestašluci su nekad dobar šlagvor da se nešto novo napravi. Ko želi da izvuči neku ideju, treba samo slušati ove klince i nema nikakvih problema. Svako kulturno-umetničko društvo beleži zanimljive anegdote, pre svega na turnejama. Petar se seća jedne takve. Anegdote je bilo fantastičnih. Mislim da svaka turneja Radičevića, a na spisku ih ima negde oko 50-ak. Svaka ta turneja donosila neki događaj koji je zabeležio, da li vreme, da li pojedince, da li sam nastup, kako god. Ono što je meni jako drago i čega se rado sećam, svoje vremena smo mi radili u Srpskoj čitaonici, to su prostorije koje trenutno koristi Pinki škola. Znači, u srpskom kraju, pored crkve, imali smo svoje prostorije, mi smo tamo fantastične dočeke novih godina organizovali, pa čak i onu srpsku novu godinu koja je u to vreme bila zabranjena. Nismo smeli da to obelodanimo, ali mi smo to radili. Tako da to su jedna fantastična druženja koja će postati zapisana ne samo u mojoj glavi, nego u glavi svih tih ljudi koji su imali neka zaduženja. Mi smo tamo se dogovarali ko je zadužen da loži vatru, ko je zadužen da sprema hranu, ko će biti zadužen da sprema piće. Tako da je bilo mnogo, mnogo toga. Sad nešto posebno da izdvojem, evo, mislim da bi to bilo nekako najdugovečnije, jer još uvijek traje u meni, iako je to period, znači, 77. 8. godina. Dosta je vremena prošlo, ali pamtim rado. Kada razmisli o tome da li je nešto propustio tokom 40 godina bavljanja amaterizmom, Petar kaže: kad porazmislim ovako, da li sam nešto propustio u ove 4 decenije,
krenuo sam i da se školujem. Kad kažem da se školujem, mislim na ovo čime sam se bavio kao igrač, pa kasnije kao rukovodilac tih dečijih grupa, ali zbog već pomenute naše interne preraspodele obaveza unutar društva, možda tu bih mogao da kažem da sam možda trebao da se i ja posvetim nekom školovanju, ali nije mi ništa zasmetalo u igračkoj karijeri. Naučen sam da igram kako mi sviraju, naučen sam da igram kako mi rukovodilac prenese i korak i koreografiju i sve ostalo. Trudio sam se da maksimalno dam od sebe da to iznesem onako kako treba, zajedno sa svim mojim drugarima u kolu i mislim da smo u tome i uspevali. Petar se nije mnogo dvoumio kada smo ga pitali da li bi sve isto ponovio kada bi imao priliku da se vrati u period kada je počinjao. Čak mislim da bih i ranije krenuo, verovatno se ne bih bavio sportom, možda bih i ranije počeo. Doduše, u to vreme kada smo mi kretali te 75. 6. Radičić je postao svega 2-3 godine, 4, kako je organizovano počeo da radi, tako da bih svakako bi bio na istom koloseku, sa istim žarom, sa istom ljubavlju. Iako danas retko možemo naći iskrene amatere, Petar Neranđić je zasigurno jedan od njih. Ja moram da istaknem da za mojih 40 godina rada u Radičeviću ja i bilo ko od mojih drugara, saradnika, apsolutno nema dinara nadoknade za sve ovo što radi. Znači, čist amaterizam, svi smo volonteri. Kada bi nam supruge, bar nas koji nešto vučemo, sve ovo vučemo, bar se nadam da to ide u napredi ka nekom boljitku, kada bi znale supruge ili muževi koliko smo mi i ličnih para ovde ostavili, verovatno bi bilo problema. Ali, kažem, opet se to nadomesti sa onom činjenicom da smo svi iz iste priče, pa onda i kada se sazna za to, to se zaboravi, jer zajednička je ljubav i onda je to tako. Petar je istakao i posebnu želju na kojoj će raditi u narednom periodu. Jedna od želja mi je zaista da za 50. naš rođendan to bude u jednoj sportskoj hali koja se nalaze u Staroj Pazovi i da to bude jedan sabor Kulturničkog društva Branko Radičević. Ja ću se zaista potruditi da ono što mi se mota u glavi, a mota mi se mnogo toga, pokušam da sve te moje drugare sa kojima sam sarađivao vrlo uspešno, spomenuo sam Dajanu, tu je moj Mile koji je šef Narodnog orkestra s kojim zaista sarađujem fantastično, znači da pokušam da okupim sve te ljude koji su na neki način poput mene obeležili i društvo kao društvo i jedan period svog života, okupim da postavimo svoj cilj, a cilj je normalno 50. proslava 50. rođendana, i da okupimo sve ono što je prošlo kroz Radičević, da li na sceni, da li u sali, da li u nekoj organizaciji, kako god, mislim da to ova kuća i ovo društvo zaslužuje. A na samom kraju razgovora, Petar Neranđić nam je otkrio svoj životni moto. Moj životni moto je da svi treba da se bavimo nečim lepim, nečim što nas ispunjava, nešto što je nastavak porodice. Jer ja ovo, gde sam ostavio 40 godina svog života, smatram jednim normalnim redosledom. I kada bih ja pravio neku piramidu, mislim da ne samo kod mene lično, nego generalno trebalo bi da postoji porodica koja je, nažalost, sad u ovo vreme, kada se, eto, na neki način borimo i da preživimo i za opstanak, mora ponovo da postane stub i okosnica svega onoga što je vredno. Nakon toga dolazi jedna škola,
koju svi treba da imamo. Ne treba se zadovoljavati nekim osrednjim znanjem, naprotiv, treba se maksimalno edukovati. Treća stvar koja po meni u toj hijerarhiji mora biti jedno kulturničko društvo ili sportski kolektiv, da ne pomisle moji drugari iz sporta da ja apsolutno ne volim sport. Ne. Mislim da je to neki redosled životni koji svako dete, svako biće može da kompletira i da upotpuni.